Jednom kad ostarimo onako skroz, do kraja, da li ćemo se sećati jednog Maja i jedne Klupe, slepog u očima sjaja i mudrosti glupe? Ako se budemo sećali, bit će nam smešno i teško, kako smo ispustili život onako kroz prste nevešto, a znali smo sve. I eto, kao prokleto pobeže vreme, onako, bez dileme, zauvek. A život je gad i ne bih se igrala sa njim ni onda ni sad. Al dođe taj mesec mlad, prevari me.